Dobro jutro iz studija Radio Gračanica. Želim svim gledocima televizije Most ovog jutra sa mnom u studiju gospođica Snežana Jovanović. Dobro jutro, dobrodošli u studiju Radio Gračanice. Dobro jutro, bolje vas naša. Vi ste jedna od predstavnica žena Unija, tačnije žena sa centralnog Kosova i jedna od inicijatorki. Recite mi, šta zapravo predstavlja Unija žena SNS-a na Kosovu? Pa Unija žena Srpske napredne stranke na Kosovu i Metohiji želi da doprinese uopšte društvu. Naravno, cilj nam je žena, da poboljšamo uslove za život kad je sama žena u pitanju. Naravno, ciljna grupa nije nam jedna žena ili jedna grupacija, nego sve žene. I želimo sa time ozbiljno da se pozabavimo. Kada ste rekli da sam jedna od predstavnica, napomenuću da smo ja i Vinka Radosavljević, načelnica Pećkog okruga, dve žene koje su inicijatori ove cele priče, i sve to, da kažem, naišlo na dobar odaziv i jednostavno dobro smo se i snašle, i mi dobro su se snašle, i žene, u organizovanju svega toga. Nama je cilj da poboljšamo, kažem, uslove žena uopšte u društvu, ali pre svega, ok, to je politička partija i svi ljudi misle da je nama cilj samo da uđemo u neke političke strukture. Demantovat ću to, naravno, to je jedna možda stavka gde mi možemo da poboljšamo jednostavno političku strukturu, ne samo zato što smo pripadnice lepšeg pola, nego zato što i umemo da doprinesemo pametnim idejima i naravno napornim radom, nego uopšte da pomognemo ženi kada je, na primjer, zdravstveno pitanje uopšte žene na Kosovu, kada je obrazovanje žena u pitanju, bezbednost, odnosno porodično nasilje koje je dosta prisutno, iako se možda o tome ne priča puno, i naravno ekonomska, da kažem, ekonomsko osnaživanje žena. To je Unija žena Srpske napredne stranke. Imamo mnogo žena koje bi želele da sve to što ste vi spomenuli pospeše. Da li je potrebno da se najpre učlane u Srpsku naprednu stranku, ili jednostavno mogu sve žene koje, eto, rekli ste da je vama cilj da na neki način pospešite standard uopšte žena i poboljšate kvalitet njihovog života? Nama nisu samo žene iz stranke, žene koje su možda samo simpatizeri. Mi smo dozvolili svim ženama koje su apolitične, mogu da priđu i žene iz drugih stranaka, ali naravno iz drugih stranaka su vezane za svoju stranku, ali uglavnom žene koje su čak apolitične jednostavno ne žele da imaju nikakve veze sa politikom. Bile prisutnih žena na našim sastancima i sve pohvale su dale i jako su podržale. I to je njima jako veliki plus, odnosno naš veliki plus, iz razloga zato što priča stoji da je sada sve ispolitizovano, da je politika sve umešana, međutim nije svuda politika umešana. Mi ne želimo da mešamo negde politiku i nešto što je za opšte dobro društva. Svi dobro znamo da je jednostavno žena možda stub u porodici, neko ko možda nosi jednostavno celu kuću, odnosno porodicu u životu, uvek podrška suprugu, uspešnom suprugu, je nebitno, da kažem, u kojoj situaciji. I žena koja sve, da kažem, može da izgura i da iznese. I sada mi takvu ženu želimo da podržimo. Nama nije cilj da prikupimo samo žene koje su intelektualke, koje su zapoštene, koje su možda na nekim značajnim funkcijama. Ne, mi želimo sve apsolutno žene, znači svih struktura, znači i žene domaćice. Na koji način će sve to funkcionisati? Pa evo sada napomenuću da je u toku formiranje u svim okruzima na Kosovu i Metohiji formiranje Unija žena, tako da prvo smo počeli sa Unijom žena na severu, odnosno Mitrovačkom okrugu,
i formirana tu u Leposaviću. U Leposaviću je i opštinski odbor Unije žena formiran, pa će, formira se u Zubinom Potoku, Zvečanu, Mitrovici i to je nešto što je još u procesu. To se učinilo i u Gnjilanu. To se sa svakim okrugom čini. U petak je sada za centralno Kosovo, eto da kažem, stiglo je red i ovo podneblje. I uradit će se sa svim okruzima, odnosno sa svim teritorijama na Kosovu, uradit će se slično. Mi smo tih nekih pet tema, znači kao što sam napomenula, uopšte uloga žena u javnom društvu, odnosno bezbednost, ekonomsko osnaživanje, obrazovanje i zdravstvo, to su tih nekih pet tema kojima ćemo da započnemo priču i sa kojim ćemo da se bavimo. Ali, kažem, nisu to jedine teme. Sve probleme će u svakom okrugu, u svakom, ovako, svakom mestu, odnosno selu, žene identifikovati i zajedno sa svojom koordinatorkom nalaziti rešenje na koji način može da se reši taj neki problem, da se poboljšaju uslovi. I naravno, neće biti tu da sve žene odjednom nešto rade, uvijek će biti jedna grupacija žena da povuče celu priču, da budu liderke u svemu tome, a da ostale žene pomognu i jednostavno da budu korisnici svih tih ideja, svih tih napora. Da li za to postoji određena novčana naknada? Ne. Ne, sve ovo dobra volja. Novčanih naknada niti za prevoz, niti za telefon, mislim uopšte za neko organizovanje ne postoji za neke žene koje će biti inicijatori svega toga, ali postojeće podrška opština, jer u svim opštinama gdje smo bili prisutni, predsjednici opština su dali jaku podršku, obradovali su se ovoj ideji i drago im je, zato što ćemo možda donekle da olakšamo njima deo posla, a ovi ne smatraju nas kao nekom pretnjom, jer ako ih pomažu žene u svakom, da kažem, u svakoj drugoj oblasti, naravno i da ćemo u ovoj nekoj oblasti u okviru Srpske napredne stranke da ih pomognu. Dobro, da se može reći da ćete se baviti i pitanjem smanjenja nezaposlenosti kada su žene u pitanju. Imamo puno nezaposlenih žena i koje bi jednom reču jedva čekale da dobiju neki posao. Pa naravno i da ćemo i time da se pozabavimo tamo gde možemo možda da utičemo i da pomognemo. Kada sam pomenula obrazovanje, tu se možda donekle se misli i na obrazovanje žena gde mogu možda neki biznis mali da pokrenu. Evo, kada su pojedine žene u pitanju, pojedine konkurse, projekte, prosleđivali smo jedni drugima, jednostavno nešto mimo javnosti već radimo. Pored toga, eto, to je nešto što se tiče zaposlenosti, ali mi smo tek novi u celoj priči, tek treba da vidimo sa kojim kapacitetima raspolažemo i na koji način jedna drugoj možemo da pomognemo. Ali mnogo je bitno da je prisutna podrška funkcionera, muškaraca, iz razloga samo zato što je, ja mislim da su oni, eto, shvatili da je bolje da nas imaju sebe nego protiv sebe. A da li ste već odlučili na koji vremenski period ćete se sastajati i razmatrati sve te probleme? U toku je, znači, već se otprilike napravila ta neka struktura na koji način ćemo funkcionisati. I nama nisu bitni sastanci da se okupljamo u nekom prevelikom broju ili samo da se družimo. Družit će se međusobno žene na ovaj nalaziće način. Eto, jedna od ideja gdje ćemo možda sve da se upoznamo, gdje ćemo obići Kosovo i Metohiju, odnosno manastira na Kosovo i Metohiji, pa ujedno i da se i upoznamo. Organizovat će se skup najverovatnije u toku marta, ovdje u Gračanici, gdje ćemo okupiti veći broj žena i eto, to će možda biti prvi skup žena. Nama nije cilj da nešto mitingujemo, nama je cilj da javno, da kažem, pokažemo jednu porugu, odnosno da jednostavno da se približimo društvu i opšte, naravno, uz pomoć vas medija da to iznesemo. Sastanci će se uglavnom održavati, uglavnom, kažem, u svojim mestima, na opštinskom nivou, na nivou okruga.
jer uglavnom okruzi mogu lakše da funkcionišu, jer to je jedan, na primjer, evo sada kad je u pitanju centralno Kosovo, tu su opština Priština, opština Obilić, Kosopolje, Lipljan i Štrpce. I tu smo svi blizu i mi možemo da se sastavimo. Svaku podršku ćemo da pružimo u vidu, da li to putem sastanaka i razmjenjivanja iskustava sa ostalim okruzima, ali način na koji će informacije da se prenose bit će uglavnom elektronskim putem i uopšte putem telefona, ali elektronskim putem, jer će svaka unija i svakog okruga biti dužna da podnese izveštaj šta su uradile, koje su im ideje, jednostavno da jedno drugu pomognemo, odnosno jedan okrug drugi okrug pomogne. I na taj način vidimo ako je neko uspešni, manje uspešni okrug, odnosno uniju žena da pomogne. Svakako ćete sumirati rezultate nakon određenog vremenskog perioda, mi smo tu da propratimo šta ste sve postigli. Naravno, podrška je prisutna je i samog direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju, koji i sam premijer je upoznat sa ovom idejom i dali su punu podršku. Eto, nama je bitno da ljudi koji su na čelu partije, naravno da će oni to da podrže i drago nam je zbog toga, a još nam je draže što nas predsjednici opština ovde podržavaju, jer mi sutra sa njima moramo da sarađujemo, jer mi sutra od njih očekujemo neku podršku u organizovanju svih tih nekih aktivnosti. Evo, napomenuću, nešto se već dogovorilo, nakon samog prvog sastanka u Leposaviću, Unija žena je inicirala, oni su stavili na primjer zdravstvo na prvom mestu, zdravlje žena, i dogovorili smo sa zdravstvenim centrom ovde u Gračanici da se organizuju lekarski pregledi koji se tiču ranog otkrivanja raka dojke i raka grlića materice, jer oni na severu nemaju, žene ne mogu sebi da priušte, zakazivanje je jako dug period, lista čekanja je velika. I onda to nešto ćemo ovde u Gračanici organizati u što kraćem roku. Jako lepa inicijativa. Eto, za kraj mi samo recite, s obzirom da Unija žena SNS-a je tek počela da se formira na Kosovu i Metohiji, da li će postojati saradnja sa ostalim unijama žena širom centralne Srbije? Naravno, već se sa glavnom, da kažem, koordinatorkom Marijom Obradović, ujedno i poslanicom u vladi Srbije, u kontaktu je i u kontaktu smo, odnosno Vinka Radosavljević kao načelnica je pre svega na redovnoj vezi sa njom. Kontaktirale smo obe i predstavnicu žena koja je odgovorna za Vojvodinu, odnosno pokrajinu Vojvodine, i one su nam dale neke savete, uputile nas, dale podršku i očekujemo i njihovo prisustvo i obraćanje ovim ženama, jer u Vojvodini, na primjer, to jako lepo funkcioniše. Mislim, zašto pominjem Vojvodinu? Zato što, eto, mi smo slični, mi kao pokrajina, oni isto kao pokrajina. I u drugim delovima Srbije ima Unije, nema u svim delovima, još je sve to u procesu, ali bitno je da se trudimo da mi sami sebi pomognemo. Jer ako same sebe ne pobedimo, niko nam neće izaći u susret i boriti se za nas. Ja vam zahvaljujem na ovom gostovanju. Hvala vam. I svakako želim uspešan rad. Toliko za ovo javljanje iz studija Radio Gračanice. Želim vam prijatan dan.